ljudi jednostavno treba da vide nas kakvi jesmo i u stvarnosti. Dakle, nije bitno jer televizija uvek prenosi pogrešnu sliku. Dakle, na TV-u smo uvek drugačiji, doterani, našminkani, uvek izgledamo krupniji, više kilograma se na nama vidi i samim tim i ta neka visina. A kada u prirodi nas vide ljudi, onda totalno imamo drugu sliku. Tako da sam ja mnogo sreća kada me ljudi vide u prirodi i volim da izađem jednostavno iz klišeja te velike popularnosti. Jer smatram da je to sve ovaj stvar profesije, a u suštini treba biti jednostavan čovjek kao i svi drugi. To ljudi i tekako cene. Facebook, globalno urbano selo, mesto gde sve više ljudi izlazi, udvara se, raduje i pati. Sve je više fiktivnih prijatelja, a sve manje viđenja uživo i izlazaka. Kako Indira gleda na sve to i da li nas po njenom mišljenju Facebook zbližava ili možda ipak udaljava jedne od drugih? Facebook je potpuno moderna tehnologija i ja mislim da u savremenom svetu u kojem sad mi živimo i tekako zbližava ljude i povezuje, ali na neki način i utiče malo negativno, zato što kada si puno na Facebook, danas provedeš recimo 2-3 sata na Facebooku, pa 2 sata na mobilnom telefonu, i onda nemaš potrebu da se sa tim ljudima vidiš uopšte. Dakle, to je malo udaljilo ljude. Svaka čast poštujem ako se komunicira sa Amerikom, Australijom, po Evropi.